Dobro veče. Dobro veče, dobro ti meni došla. Bolje te našla. Kakav stisak imaš? Srdačan. Jaka devojka. Da. Kako ti se činila najava? Sve okej? Da, super, super. Ja Čak me dira onaj prvi deo, onako, za 8 razreda, 9 razreda osnovne škole i tako to. Znači ti si promenila koliko gradova, koliko država, gde si, šta si? Ja sam Srpkinja, rođena u Hrvatskoj. Za vreme rata smo prvo došli u Bosnu. Pa, Ruma nam je 13. mesto. 13. Meni je Novi Sad 14. i onda Amerika 15. Tako da, zaista sam za 8 razreda osnovne škole promenila 9 osnovnih škole. Ja se sjećam da sam prvi razred krenula jug Srbije u mestu Varvarin. Ja nikad tamo više nisam bila. Čekaj. Ja sam bila i u Sarajevu, i u Banja Luci. Mi zaista onako smo se dosta seljakali tokom tih godina rata, dok se nismo definitivno odlučili. Moj otac je stradao u ratu, bio je likvidiran, politikom se bavio u to vreme, dok njegova rođena sestra, onako kad smo ostali mama, brat i ja bez ičega, kupila nam je stan u Rumi i nekako to nam je tad bila stanica i tu smo ostali. A čekaj, naprijed sad kad dođu te mature i to, ti više ne znaš ni ko su tvoji školski drugari, ni gde su ni... Ne, to je moj hendikep iz detinjstva, ja ne znam šta je to imati prijatelje iz zabavišta, osnovne škole. Jesi tužna zbog toga? Pa ja ne znam kako je to, tako da ne mogu ni biti tužna. Znaš, kad ne znaš, onda živiš s ovim što ti se da. Da. Nazivaju te devojkom lakog morala, nazivaju te plastičnom devojkom i fanovi prozvali srpskom seks bombom. Šta ti najdraže od toga? Pa ovo kako su me fanovi prozvali najnormalnije. Ja se provokativno fotografišem od svoje 25. godine. Znači, prvo sam ja završila školu, bila 5.00, odličan đak, fakultet, državni ekonomski u Novom Sadu, 10-ke i onda kad sam otišla u Ameriku, ja ne znam šta se desilo sa mnom, kao da uvek sam imala taj neki bunt u sebi, možda i zbog mog detinjstva i tog rata i kako sam odrastala, pa onda neki taj lažni moral. U meni se rodio neki bunt i ja sam iz tog nekog, mogu da kažem i neke ljutnje, krenula da se fotografišem kako se fotografišem, međutim to je mene dovelo danas ovde gde jesam. Fotografije su uvek bile provokativne i zna se da sam poznata po prirodnoj zadnjici, međutim ovih dana više nego ikad piše se da je na meni sve veštačko i zadnjica i moji zubi i sve. Nazvali su me plastičnom devojkom, a ja imam samo grudi urađene. Čekaj, polemisalo se da si stvarno radila zadnjicu, da ti je plastična zadnjica. To nije tačno, to je laž, čista laž. Ti bi rekla da je istina? Naravno da bi rekla, ja svaku estetski zahvat koji sam imala, ja sam promovisala na mom Instagramu u saradnji sa doktorima, govoreći devojkama, ženama šta da rade, šta ne treba da rade. Mislim, to je kod mene javna tajna, jel tako? Ja to sve promovišem. Da sam bio po redu, u životu sa njim sam bila 3 godine zajedno. Čime se bavio? On je tako malo opasan momak, sad je već biznismen, ozbiljan, a u to vreme on je bio, šta... Jesi u kontaktu sa Lukom, se čuješ? Ja sam ostala sa svim momcima, moram nešto ovako da kažem, u realnom mom životu ja iza sebe zaista imam samo duge veze. Prva veza od 5 godina, ta sa Lukom 3 godine, sa šarenim sam bila skoro 6 godina sa prekidima, imala sam eto i verenika 2 godine u Americi, pa evo i ova moja poslednja veza je bila 3 godine, tako da momci iz mog realnog života, nakon razilaženja, ostala sam sa svima u korektnim odnosima. Nije sad da se mi gledamo i pijemo kafe, ali šta god nekad nešto treba da se čujemo, da se nađemo jedni drugima. Tu smo, ostalo je poštovanje. Koga si najviše voljela od svih tih pomaka? Dobro, znaš kako kažu, u životu uvijek imaš onu jednu fatalnu ljubav koja je bila najluđa, najnenormalnija, nekako možda čak i bolesna. Takvu ljubav sam imala sa šarenim. To nije bilo... Ja ne bih mogla sad više da imam takvu ljubav, niti želim. To su one ljubavi koje se dešavaju jednom? Da. Jel' tako? Da. I to je ono verovatno što ću ceo život da pamtim, pa i jednog dana i kad... A je ti žao što više nisi sa njim? Pa nije mi žao, dok je to bilo, to je bilo zaista nešto fatalno, ali sve mu dođe kraj. I lepo je sad sećati se toga, ali kažem, ja ne bi imala ni živaca, ni ništa više za takvu vrstu veze. Stanja, dobrodošla u moju emisiju Pretres. Gledala si, znaš o čemu se radi, ne znaš o čemu ćemo da pričamo? Ne znam. Dobro. Ali mi se jako sviđa koncept tvoje emisije, videla sam i da imaš divne goste, tako da jedva čekam da im šta ćeš mene da pitaš. Hvala ti večeras, zaista jedan iskren odgovor, jedan iskren razgovor između mene i tebe.
Ja ću pitati sve što me zanima. Slobodno. I mislim da ćete pitati nešto što te nikad niko nije pitao. Slobodno. Jedva čekam ništa sad ćeš da odgovoriš. Jedva čekam da čujem šta je to što me ništa više nisu pitali. Još kažem ovih dana, posle toliko godina u medijima, pa 15 godina sam na javnoj sceni, piše se o meni sve i svašta. Ovih dana nikad ne pišu više opet. Rekao šta je ovo, muko moja pređi na drugog, ali nisu našli neku novu žrtvu. Ostalo još ono samo da napišu da sam se operisala u muškarca i da zacementiramo naslove. Ja sam izdvojio neke naslove koji su mediji pisali o tebi i ja sam spreman da krenem u pretres. Jesi spremna? Jes. Poštovani gledaoci, počinje pretres sa Stanijom Dobrojević. Gledamo prvi naslov. Pitaju me 10 godina odakle mi novac, a ja radim. Stanija otkrila čime se bavi. Eto, vidiš, to je na primjer prvi naslov. Onda kažu ljudi ovako, ona se bavi prostitucijom, ona je elitna prostitutka, ona pozajmljuje novac od zelenaša, njoj momci daju novac i šakom i kapom, ona prodaje svoje telo, prodaje svoje seksualne usluge, ona je ovakva, ona je onakva. Ko bre to kaže? Svi. Ma, to nije tačno, daleko od toga svi. Ja sam jedna od najvećih reality imena u Srbiji, o meni se zna već 15 godina, ceo moj život je na tacni. Nije ceo tvoj život na tacni. Dobro, ajde vidjet ćemo koji deo nije, jer sve jeste. Da je ikad iko sa mnom bio za novac, taj neko bi se već pojavio i dao neki dokaz ili više da onda kažem u redu je, nazivajte me tako. Ja sam devojka koja ima divnu porodicu, poštena sam, zna se od čega zarađuje moja, čak i zarada je najveći deo javna. A to što ja volim provokativno je da se seksi fotografišem i da tim provociram i javnost i na Instagramu. To je ono nešto što ja volim. Ja se kući uslikam 5 minuta ili negde i okačim tu fotografiju, ali pored takvih stvari, da prodajem svoje telo ili šta se sve danas ima kod nas, pored toga nikad prošla nisam. Jel ti je nekad neko nudio novac za seks? Nikad. Nikad nisam imala takvu vrstu uživo da me neko pita. Pišu ovi na Instagramu koliko košta noć, prodao bi ovo, ono, samo da budem s tobom. To se ne računa. Nikad u životu me niko nije pitao takvu stvar. Ne družim se sa devojkama koje se bave time. U mom životu ne postoje takvi ljudi, sem što možda neke od njih su učestvovale u realitiju gde boravim ja. I to je sav domet. Moj život je čist kao suza, mali krug ljudi i apsolutno nemam dodirnih tačaka sa takvim stvarima. A provokativno se fotografišem od kad znam za sebe i slikaću se dok god lepo izgledam. Stanija, mislim, složit ću se sa tobom, a i verujem da ćeš i ti sa mnom se složiš, sve te tvoje provokativne fotografije i taj tvoj bezobrazluk, da ga tako nazovem, i taj seksipil, tebi donosi novac. Tako je, to je tačno. Ja sam iz nekako zezanja napravila ozbiljnu karijeru i zaradu sebi u životu. Ja sam produkt digitalnog sveta. Jedna sam od prvih na našoj javnoj sceni koja se tako fotografisala prvo za Facebook i bio je Burek forum, tad sam imala 1 milion pregleda na tom Burek forumu, tad Facebook nije ni postojao, gde je mene napravio digitalni svet. Onda tek posle dolazi nadogradnja tog puta vezano za učešća u reality programima, muzika ili danas ovo gde jesam. Tako da, naravno da sam ja to i tekako dobro unovčila. Prvo, stekla sam veliku publiku koja me prati na društvenim mrežama i svaka moja objava reklama košta. Od učešća u realitijima, jel treba da govorim? Samo saberite 2 pobjeda i 2 od toga mogla sam da sebi kupim i automobil i stan i zaista da sebi priuštim lep život. A druga stvar, iz porodice sam gde sam uvek mogla sebi, dok sam krenula u dogovorima sa par tvojih kolega i tad smo lansirali to Starleta. Kim Kardashian, da, ja radim iste stvari kao ona, nemam privatni snimak što je nju proslavilo, ali to je to. Znači, ja sam multimedijalna ličnost, imam veliku bazu pratilaca, fanova i živim od slikanja, snimanja, od svog života, onog što ja stvarno jesam. Kad kažem reality zvezda, ni to ne volim da kažem zbog ovih što učestvuju u ovim realitima. Jednostavno, zbog onog ko sam i šta sam. Ja ne moram ni da idem u reality, ni da se bavim pevanjem, a opet da zarađujem samo živeći svoj život, slikajući, snimajući to i da reklamiram prestižne firme i u Srbiji i u Americi. Da, Kim Kardashian je starleta najveća starleta današnjice, ako neko govori Marilyn Monroe.
Međutim, ni danas to više kod nas niko ne spominje. Ja sam želela da budem, eto, srpska Kim Kardashian, tako smo krenuli sa tim terminom starleta. Da, lično ja promovišem da devojke završe fakultet, da vode računa o sebi, da treniraju zdravo, se hrane, da poštuju svoju porodicu i neguju te neke vrednosti. Međutim, to je danas otišlo gde je otišlo. Ja shvatam da mnogo devojaka, žena i dan danas žele neki taj moj put, ali to nije put da se bavite kao te devojke prostitucijom, da prodajete svoje telo za neke tarife i tamo da vas hvataju sa nekim makrojima to, nego da zasučete rukave, da učite knjigu, da završavate fakultet, da radite, idite u Ameriku, radite 3 posla, završite i tamo eto za dilera ili šta god, zaradite, to je bio moj put. Moj put je bio mukotrpan i krvav. Jesam ja danas gde jesam i mogu zaista lepo da živim, što mnogi možda i sanjaju život kakav ja imam. Ali taj put nije bio ta vrsta puta. To su malo i mediji krivi, iskrivili su sve to, a zaista danas imamo hordu nekih novih devojaka kojima je pripisano da jesu starlete, da su hapšene, da se bave ovim i ovim. Ja nisam kriva za to. Ja to nisam želela. Ja možda i danas, posle 10 godina postojanja, nemam svoju adekvatnu naslednicu. Ta neka neće biti neka što je hapšena ili se bavila prostitucijom. To mora da bude neka devojka obrazovana, da bude takva bomba, veruje u to. I znaš šta, to je okej. Jer isto se ne bi pravila ta čitava fama oko mene. Ja ne bi bila interesantna ni medijima, ni ljudima da nema tog lošeg dela. I hoćeš da mi kažeš ko su ove žene koje pričaju da si to, a ti to nisi? A to ne, idemo dalje. Nećeš? A ne. Jel trebam da ti nabrajam pa da mi kažeš? Ne, nek su žive i zdrave, neka se bave čime god, neka ih hapse, ja nemam ni protiv koga ništa, samo mene da ostave na miru, ma da. Koliko proslavio negde? Na neki način, jer ja ipak jesam imala tad već i 50.000 pratilaca i slikala se za naslovnu CKM-a i tad je pobedila sam ja već na takmičenju to za... Reci? Moram da te sečem, kad si mi sad pomenula i CKM i sve to, to smo i u najavi rekli. Je li, Stanija, je li tebi bilo sramota da se slikaš gola? Ne. Pa da me bilo šta išta u životu sramota ne bi to radila. A kako si ti izašla na oči, sad idemo s teme na temu, moram. Kako si izašla ispred očiju svog brata, svoje majke, svoje familije, ujaci, stričevi? Znaš kako, to se odigravalo sve u Americi kad sam ja krenula tako da se... Svi su oni negde videli tebe tako? Da. Jel' tako, Stanija? Pričamo iskreno. Da, prva i osnovna stvar. Ja sam odrasla sa mojim tetkama i mamom, mi smo često, mi žene, išle na nudističku plažu, gde su samo žene. Druga stvar, kad sam trenirala odbojku i to u osnovnoj i srednjoj školi, mi devojčice smo se uvek onako tuširale, kupale, sve zajedno. Ma dobro, ali to nema veze sa slikanjem. Kasnije kad sam odrasla, ja se ne stidim svog tela. Ne kažem ja to, ja te pitam konkretno, jel imaš ujake? Ne. Jel imaš stričeve? Imam i muškarca u svojoj familiji. Imaš brata rođenog? Da, ali nemam taj osjećaj. Oni su to prihvatili. Kako bre nemaš osjećaj? Ne. Tu vrstu, ja nekako to sve gledam drugačije. Ne stidim se svog tela. Uradila sam to da bi obeležila to neko vreme i rekla kad ja samo i sebi pogledam za 20 godina te fotografije, 30 godina. Nekako sam se uvek vodila, Marilyn Monroe se slikala, Kim Kardashian, najveće te hollywoodske glumice. Meni je to nekako bila normalna stvar. To topless, ja i dan danas u Majamiju skinem gornji deo. Ali ti mi pominješ Kim Kardashian konstantno. Kim Kardashian je druga priča, ona je poznata po porno snimku, je li tako? Ne, to me ne zanima, to nemam. To hoću da kažem. To ne podržavam. Znači, nikad se nisi snimala tokom seksa? Ne, niti bih, zato što nikad se ne zna da će neko da ti ukrade i izbaci ili tako to. A imaš? Imaš u telefonu? Nemam, zaista, to ne. Ali sama da se fotkam u ogledalu provokativno gol, to da. Slikala se za Playboy, slikala se za KC Maxi. I dan danas se tako fotkam. Da se ne slikaš u svom telefonu. I dan danas posle tuširanja odem i kliknem se gola u ogledalo i takve fotografije imam u telefonu. Ja ti mislim da ti muški rod pomeraš im nervni sistem. Ne znam, ali pričam ti i dan danas kad kao šta ne znaš? Sad kad sam bila u Majamiju, ja opušteno skinem gornji deo kupaće kostima. To je tamo normalna stvar, ali ja ne mogu to našim ljudima na Balkanu da dokažem, niti želim. Ja živim u nekom svom svetu, u svom vajbu, kome se sviđa, kome ne, opet nikakav problem. Ja ne želim bilo kome da se nešto objašnjavam ili dokazujem. Jesi najljepša sebi kad si gola? Jesam. Stvarno? Pa jesam. Pa jeste.
nekako najčistije, najnevinije meni to. A pogledaj kako izgledaš, ti imaš fenomenalne noge. Pogledaj tvoje butkice, ruke, grudi, vrat, oblik lica, ti si savršenstvo. Hvala. Ali ja stvarno to mislim. Hvala. Ne samo ja, ali ne samo ja. To zaista, kako ti kažem. Ali nije uvek ljudi mi kažu da sam mnogo lepša uživo. Kakva sam ti bila na slikama kamere? Gledamo, mogla sam da imam 5 brakova do sad. Prva veza od 5 godina, 3 godine, eto ta dve, ova 6 godina i ova poslednja 3 godine. Svaka je mogla na papiru, to su ozbiljni brakovi. Dobro, čekaj. Znači ti sad hoćeš da mi kažeš on je Amerikanac, jel? Ne, on je Rus. On je Rus. Molim te samo, ne mogu tačno se sjetim prezimena. Nećemo, nemoj, nećemo da... Aha, dobro. Ali da, znam, Rus je, da. Ali američko državljanstvo. Tako je. Čekaj, jer ja sad mogu da kažem, to je Stanija Dobrović koja već ima brak iza sebe. Jel mogu ja tako napraviti? Ne ja, jel može tako se kaže? Pa ja zaista, meni taj papir više, evo sad konkretno u životu ništa ne znači. A kad se budeš sad udala sljedeći put, da će Bog da se brzo udaš, hoće mi zoveš na svadbu? Može. Pa šta može, jel hoćeš ili nećeš? Dobro, verovatno kad dođe deca doći će i taj potpis. A čekaj, stani da te pitam. Ali ja mogu da budem u ljubavi i da izrodim decu, da imam najsrećniji odnos i... Da, znaš da možeš uvijek da računaš na nas da ga čuvamo. Kao i što možeš da računaš uvijek na svog brata. Šta god ti treba u životu. Ajde, ljubim te, pa dolazi, idemo na neku večeru. Ćao! Bravo, svaka ti čast za ovo. Hvala. Ljudi će možda misliti da je ovo namešteno ili nešto, svaka ti čast. Nije. To je ono što je komšinica rekla, pošto je ona došla, kaže, možeš da mi daš Pavla samo nešto dole da ga prošetam? I ja rekao, ajde. I posle mi ga vratila i kaže, sprema ti se nešto. Zato pala mi je stvarno ovo na pamet, zato što mi je bilo čudno zašto su mi uzeli Pavla. Ali nisam znala da je brat u pitanju. Da, pa ja nisam... Hvala, a svaka ti čast. Ljudi stvarno bi pomislili da je ovo namešteno nešto. Svaka ti čast za emisiju. Eto, je li bilo lepo iznenađenje? Prelepo iznenađenje, prelepo. Jel možemo se zagrlimo jednom? Ajde, da se zagrlimo, Jao, šta bi dali muškarci sad na ovom mestu, majko moja, jel možemo ovako da... Da kao doveka da ostanemo. Doveka da ostanemo ovako. I znaš kako su ono nekad deca plesala, znaš ono ovako, staviš ruke ovako i ovako, jel se sjećaš toga? Pa u krug kao. Ne, ovako razdaljena, razumeš? Jel se sjećaš toga u detinjstvu? Kako si ti plesala? Ovako uvek nešto ili ono Draganu Mirković, ono a-na-na-naj, ako se sjećaš. Sjećam se naravno. Ne znam koji si godište. Nećemo o godinama. Ja sam piletina, bre čovječ. Da? Piletina. Koji si godište? Reći ti posle si. Ajde. Slušaj, ja sam morao da zovem veterinarsku stanicu, na kojoj znam gde je bila ona, ali koja na konačka? Pitao sam te, znaš koje, ti kažeš znam. Po zanimanju ili šta? Jeste, šta je po profesiji ona? Šta je ona model, starleta, ne znam, bivša učesnica realitija, kako god. Što ste u sukobu? Pa mislim da smo u sukobu najviše zbog toga zato što je ona dobra prijateljica sa devojkom kojom sam ja imala suđenje. Soraja. Njih dve su super prijateljice i onda je nekako ona zbog toga držala gard prema meni u samom realitiju. A kasnije smo imale te neke reality čarke i raspravke što ja kad izađem ja to sve zaboravim. Ja lično protiv te devojke nemam ništa. Ko je bolja riba? Ko je bolja riba? Ana Korać ili ti? A to ja neću da govorim. A od prije ovako? Ne. Je ti lepa Ana Korać? Pa lepo devojka izgleda i vidim da vodi baš onako računa o svom izgledu i ja poštujem svaku ženu koja drži do sebe. A ko ti je bolja riba, Soraja Vučelić ili Ana Korać? Pa isto, to nekad ljudi ukusi su različiti. O Bože, pa pitam te lepo, razumeš ti kao žena... Ne diram ni ja. Ni ti. Ti nisi neka žena koja će da se razlače po sudovima i to, nisi... Pa dobro, baš kad ja sam jako tolerantna da raznorazne pojave o meni izjave i ovo i ono, jer su osjetili da u medijima mogu da dobiju medijski prostor ako bilo šta kažu vezano za mene. Da. A baš kad se pretera, onda da. Onda stupa Stanija Dobrojević. Mora se. Ajmo dalje. Zorica Marković, Staniju je deda Žika uveo u svet prostitucije. Evo, opet hoće da kažu da si ti prostitutka. Da.
Jeste, bila i Zorica Marković, jedna od njih koja je to pričala i govorila za mene. Ona je to izjavljivala u realitiju i zaista... Ko je Deda Žika, kaži mi? Deda Žika je izmišljen lik, to ne postoji, ali ona je to tad rekla i jednostavno svi su pričali o Dedi Žiki, to su se pravile ono kao umro Deda Žika, da mi Deda Žika kupio silikone. Mislim, ljudi prave čitav film od svega toga, to je sve laž, izmišljeno. Jednostavno žena kako da me gazi, izmislila priču i to je tako kako je. Znači, Deda Žika ne